Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovde su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, da se igramo. Čekaj nas! Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u Gastonovoj pećini. Gastonova poseta. Gastone! Jel izlaziš da se igramo? O, Gaston Kija! Mama, tata, Gaston Bubamara se prehladio. Nisam iznenađena. Njegova pećina prokišnjava. Vidite. Ovde je rupa. Možda ako pomerim ovaj kamen preko... Dobar dan. Dobar dan, stari mudri patuljku. U čemu je problem? Gastonova pećina prokišnjava. Curenje može biti nezgodno. Potreban vam je dobar zidar da to popravi. Ali gde da nađemo zidara? Ja sam zidar. Stvarno? Pa da. Patuljci su stvarno dobri u zidanju. Ja sam patuljak. U tom slučaju naređujem ti da popraviš Gastonovu pećinu. Da, vaše veličanstvo. Mudra odluka. Zanimljivo. Čini mi se da voda kaplje unutra. Da, eno, gore je rupa. Ta rupa nije uzrok curenja. Kako to znaš? Uz sve dužno poštovanje, neke stvari treba ipak prepustiti zidaru. Pa koliko će trebati vremena da se to popravi? Treba će stvarno mnogo, mnogo vremena. I dok budem popravljao, Bubamara neće moći da živi ovde. Ali Gaston je prehlađen. Gde će da živi? Pa, možda bi Gaston mogao da bude sa nama. Jupi! Da li si siguran da znaš šta radiš, dragi? Ho, naravno da znam šta radim. Ja sam kralj. Bojim se da insektima nije dozvoljen ulazak u dvorac. U redu je, dadilja Šljivka. Tata je pozvao Gastona da ostane kod nas. O, u redu onda. Osećaj se kao kod kuće, Gastone. Gastone, Gastone, Bubamaro. Nadam se da će naučiti da obriše noge. Gastonu nije dobro, dadiljo. I nije imao gdje da stanuje. I dalje nisam sigurna da je dobra ideja da Gaston ostane sa nama. Ne brini, draga. Gaston neće biti nikakav problem. Pa, gde će onda sedi? Pa, može da sedi na ovoj maloj stolici. Dadilja Žuljka, vi govorite njegov jezik. Šta kaže? Gaston kaže da je ova stolica premala. O ne! To je kraljičina stolica! Ma nikakav problem, dadilja Žuljka. Kraljici ne smeta, zar ne, draga? Gaston kaže da je ova stolica previše tvrda. Gastone, to je moja stolica. Gaston kaže da je ova stolica baš kako treba. Nebesa, kao da nam je zlatokosa u gostima. Nema veze, tata. Ti možeš da sediš ovde. Dadiljo? Da, ova hrana je stvarno ukusna. Pretpostavljam da bi trebalo da stvorim specijalnu hranu za bubamare. Kao bubamarino režanje, daj mi hranu smrdljivu za bežanje. Uj, smrdljivi puding! Gaston voli smrdljivu hranu. Zašto je onda ne jede? Gaston kaže da je suviše hladna.
Zdravo, Gastone. Tata, mislim da hoće da proba tvoju hranu. Probaj malo, ako želiš, Gastone. Gaston kaže da je baš kako treba. Baš je zabavno kad je Gaston kod nas. Tata, može li da ostane sa nama zauvek? Možda ne baš zauvek, ali može dok mu kuća ne bude popravljena. O, divno! I danas će svuda u malom kraljevstvu u vreme biti vedro i sunčano. Vidite, kralju Čičak, Gastonu je bolje. Odlično! I Pixi Dinner je pao do goblinskog dolara. Gaston kaže da je ovaj TV program malo dosadan. A šta kaže na ovaj? Ovaj program je previše bučan. O, ovaj program je baš kako treba. Vidi, tata, Gaston je prestao da kija. Pa, pošto je Gastonu bolje, možda bi mogao kući. Ali, tata, Gaston ne može da ide dok mu kuća ne bude popravljena. Može ponovo da se prehladi, a onda bi bio tužan. Da, da, ne bismo želeli da Gaston bude tužan. Gaston kaže da ste najbolji kralj na celom svetu. Hvala ti, Gastone. Možda bi mogao da odem da vidim kako patuljci napreduju. Zdravo, stari mudri patuljku. Koliko će još ovo trajati? Kako mi zidari kažemo, ne treba požurivati stvari. Pa, možda malo požurivanja neće škoditi. Bojim se da treba da rešimo puno problema, vaše veličanstvo. Verovatno je ideja blesava, ali da li ste pokušali da pomerite taj kamen preko rupe? Upravo ste. To je blesava ideja. Možda je ipak vredi probati. U sve poštovanje, vaše veličanstvo, svako od nas ima svoj posao. Vi ste kralj, a ja sam zidar. Naravno. Bio je ovo dug dan. Mislim da ću ranije u krevet. Vaše veličanstvo, to bi mogao da bude problem. Kako to misliš? Pa, ima veze sa Gastonom. Da? Pa, dadilja je stvorila ovu korpu Gastona za spavanje. Odlično, dadiljo. Ali u korpi mu je previše hladno. Onda je probao moj krevet, ali mu je bio mekan. O Bože, ne dopada mi se kako ovo zvuči. Ne brini, tata. Gaston je našao krevet koji mu potpuno odgovara. Ali to je moj krevet. Šta kaže sad? Gaston kaže da je veoma umoran i da bi voleo da spava. Laku noć, Gastone. Lepo spavaj. Pa, gde ćemo mi da spavamo? Ovo je bila najgora noć ikada. Koliko dugo će Gaston ostati sa nama? Rekao sam mu da može da ostane dok mu ne poprave pećinu. A koliko će to da traje? Ne znam. Hajde da vidimo kako ti patuljci napreduju. Zdravo! Da li ste popravili Gastonovu pećinu? Gaston, stvarno nedostaje njegova kuća, stari mudri patuljku. Dobre vesti! Zamenili smo trulo drvo i omalterisali plafon. I zaustavili prokišnjavanje? Još ne, ali sam siguran da ćemo i to rešiti vremenom. Da li ste probali da pomerite ovaj kamen? Ura! Kralj Čičak je popravio Gastonovu pećinu! Odlično, tata! Neverovatno, vaše veličanstvo. Da li ste ikad razmišljali o tome da postanete zidar? U stvari ne. Mislim da ću biti samo kralj. Vidi, Gastone, tvoja pećina je spremna. Sada možeš kući. Gaston kaže... Hvala,
i doviđenja. Ćao, Gastone. Bravo. Ćao, Gastone. Bilo je zabavno što si bio sa nama. Bićemo tužni što odlaziš. Gaston kaže da ne želi da budete tužni. Zato će ostati kod vas malo duže. U redu je. Neću biti toliko tužan. Gaston insistira, vaše veličanstvo. Pa dobro. Divno. Ura!